И последнее, зачем мы на видео. В домашнем видео хочу вам показать. Видите, какой более ла камера, когда я более светлее, когда снимаю вани. Я хочу все трудить, да, что еще снимаю вани, сад, док не имамо. Видео, что фокус. Док не имамо камеру на мобителу. U današnjem videu ćemo... Evo, pozadini kuća od bake. U današnjem videu ću vam pokazati moju trenutnu opremu za motor, zato što će još normalno biti. Nove nemam. A dobro, reću na kraju videa šta sve nemam. Vidjet ćete šta sve nemam. Evo, na prvom mjestu su rukavice. Jebi ga malo fokus jebe. Rukavice, duboke, fine, kad je hladno, uopće nije hladno za ruke, ovoga, zato što, fin, griju, i malo su mi ovelike, ali bit će dobre. Ima dva ova čička, jebem ti kozu. Jedan, ovaj manji, on se pokriva s ovim, i jedan ovaj veliki. A, dobro, sad ovo je tu ovako, zato što tu treba još dolaziti unutra. Ili ona majica, ili jakna za motor. Ali dobra, dobre su rukavice u svemu. Imaju ovaj tu veliki, jaki, imaju još jedan tu ovaj jaki, imaju tu... vidite kao neko za debljanje, za, čekaj, za ovako kad padne se i kad se kliže, ja mislim, ima, ima tu na zglobovima od prstiju, vidite, sam malo su mi velike, ali bit će dobre već sam rekao. Ja ne znam, neko, a to sve zavisi, neko kaže da nema osjećaja u rukavicama, vozi kvačilo i košnicu, ja ne znam, meni je skoro pa isto. Sad tu imam malo, nisam mogu, sad se osušilo, sad mogu skinit. I onak, cool su, imaju tu na malom prstu još, ovaj, kao za debijanje. Spužicu neku unutra. Sad pa i s ove strane. Ne znam šta kažete na ovaj, kak se zove, ajde riječ. Za Devil Upload. Ne znam, je li dobro ili nije. Ovo sad ne znam, baš ja mogu nazvat kao moto opremu. Ali to, mislim, nosim ga i ovako. Ali najviše ga nosim, ne najviše, nego nosim ga i ovak, ali nosim ga i kad vozim motor, onda unutra se stavim mobitel i šta mi treba. Evo sad unutra u ovom najvećem dvotaktor za ovaj novi motor. Zato što uklada, evo. Zato što uklada mi ne ide dvotaktor, jer ide na čisto, a ovaj novi ide dvotaktor. I onak dobra je torbica. Ima tu ovaj veliki, tu ovo, ovaj... manji, jedan ti komarć. Ajde! I ovaj, kao veću od ovog manjeg logika. Ajde u pičku svoje matere. Sad sam tako prljao video, smo je tata danas popravljali moj motor. Čekaj. Ova majica sad blatnjava, jer nije bila na pranju, jer kad sam se zadnji put bio vozio. Ali ovo je majica za motor Rockstar Energy Drink. I ovo kak je blatnjava. Nije bila još na pranju. I po leđima je malo blatnjava. Po leđima nije toliko kad sam išao u blato, zato što je Ivana sjedio iza mene. Jesu dobra majica. Isposti stavim štitnik za leđa i na ispod još ako je hladno duksu obučem i na to majicu i
Kužila. Sam tu majicu, ako će neko od vas uzimati, uzmite bar broj je dva veće. Zato što kad obučete ovak nešto i ovaj duksu i sve, da vam ne bude onako utegnuto. Ovo sad isto ima malo prašine jer sam nedavno bio na vožnji. Ovo tu mi je samo malo opalo. Tu je bio neki natpis. To je lijepilo, sve lijepilo. I ovo onako štitni za leđa, isto dobro. Ovake kokićma. Ovako. Šta znam, isto super stvar. Ima ovak kao tregere. I tu ima još ovaj jedan veliki kao čičak. To. Isto je jako dobra stvar, jer kad imate još fatigu, ne može se kičma na drugu stranu ovoga pokrenuti. Tu sa strane isto. I isto je jako dobra, jako dobra stvar za motor. I eto, ja kažem, to uzmite, to dobro. Tu je ova zelena kaciga. Vidite, blatnjava je no, dosta. Zato što smo ja i vano bili na vožnji, onda on kad sjedi na kvadu iza mene, onda sve bata tu njemu iza po glavi. Da, ovo ne znam, sad nije moja moto oprema, zato što to ne koristim ja. Koristim kad nemam onu žutu kod sebe ili nešto, pa kad trebam sad negdje proći, onda koristim ovu. On dalje koristim onu moju žutu. Mislim, vi ne znate da je žuta, ali ovaj vizir je dosta žut, ali dobro.